Evo me u prirodi. Već drugi dan. Splav iza mene reka. I dok smo ovde, razmišljamo puno nekih stvari koje ću vam preneti u narednih par minuta. Kao što sam rekao već, sva dana uživam u prirodi. I ono što mi je fascinantno, o čemu razmišljam, na koji način se čovjek tako brzo prilagodi i kada izađemo iz grada, zašto nam je baš u jednom ovakvom okruženju, zašto nam se u ovakvom okruženju javlja neka nova energija? Krenemo drugačije da funkcionišemo i u stvari se prilagođavamo uslovima koji su tu. Naime, pre dva dana smo krenuli i iako je bilo dosta hladno, a junji mesec, odlučili smo da budemo na splavu, da uživamo malo, da na određen način povežemo sa rekom. I onda dolazimo do onog dela nas samih, kako mi to iznutra funkcionišemo. I zašto neki ljudi se jako brzo prilagode i nekim ljudima treba dosta više da bi se integrisali sa rekom, sa prirodom i sa svim ovim segmentima koji u stvari su tu negde oko nas. Mi nikako da iskoristimo pune potencijale. Naime, ukoliko se prepustite i dopustite ovoj prirodi da postane deo vas, onda ste i vi u prednosti da napravite nešto više. U nama se dešava puno procesa. Hormoni različiti rade. Na različite načine mi, svako od nas, reaguje. I ukoliko mi budemo prvo u miru sa sobom, onda ćemo moći da se povežemo i sa ovom prirodom. Kada smo u gradu, fokusirani smo na posao, fokusirani smo na sve ono što se dešava oko nas, na saobraćaj, na prijatelje, na sve one ometače koji su tu oko nas i koji jesu deo našeg sveta. I onda, kada ste u situaciji da se na određen način isključite potpuno, vidite da postoji jedan drugi svet. Drugi svet koji vam daje šansu da nešto više uradite. Svet u kome vam više ne treba telefon, gde ne gledate poruke, ne gledate mailove, ukoliko vi tako odlučite, i koji vam daje šansu da budete kreativniji, da možda se prepustite i kada se završe i ova dva dana, tri dana, pet dana, koliko god vi odlučite da vaše povezivanje traje, da vam da određene snage za neke nove lične ili poslovne uspehe. Ključna stvar je prepustiti se. Ima onaj izraz na engleskom, go with the flow. Jednostavno se prepustiti ovom toku reke, prirode, ovdje preko puta nas je planina, svim ovim lepim delovima koji će vama značiti da budete produktivniji, da budete efikasniji kada se vratite u one normalne gradske tokove. Šta je ključ? Ključ je napraviti balans. Balans između onoga što radimo svaki dan i balans između onoga što nas čeka ovdje u ovoj prirodi. Na vama je izbor šta ćete uraditi.